Da li se čujemo? Čujemo se. Da podignem ovaj mikroskop. Eto. I možemo početi sa decibel. Idemo. Može. Naredio im je da ne napuštaju palatu i da neprestanu brinu. Neprestanu ili neprestano, šta sam rekao? Ajde ga ponovimo bolje da ne bude posle lele lale. Pa kaj? Naredio im je da ne napuštaju palatu i da neprestano brinu o njegovoj ćerki. Sad je dobro. Nisu ga ranije viđali. Nisu ga. Watashi wa nisu ga desu. Stoj! Kuda misliš da si pošao? Kapije se odmah zatvorište. Kapije se... Alergija učinila svoje. Živi bili, dragi moji. Dobro. Nastavljamo dalje. Stražari su odmah reagovali, videvši ga. Stražari... Car odmahnu rukom, pre nego što je... Tada starac neverovatnom brzinom izvuče neke Amajlije konopce koje je skrivao ispod svog ogrtača. Ne valja. Zastade, stežući jednu od Amajlija među prstima. Zastade i steže jednu od... Zastade i steže jednu... Zastade i steže jednu od Amajlija među prstima. Ovo će bude dobro, be, brate, be! Nekoliko trenutaka starac je ostao nepomično dale. Dobro, pa kaj ovako. Crna guja. Nećemo to. Idemo. Crna guja. Čekaj. Okrenuo se još jednom ka silnom i velelepnom gradu, da mu se divi po posljednji put. Često bi se usred noći trgao iz sna, uveren da je čuo šuštanje zmije negde u odajama palate. A onda počela su i priviđenja. Crna... Čak su i prozori njenih odaja počeli da ostaju zatvoreni danima. Prozore, Loretne! Jedino društvo pravili su joj galebovi. To su one ptice što se pravi čokolada od njih. Galebovi, gde su galebovi? Svakog jutra sleteli bi na kamen ivice kule. Sedela bi satima posmatrajući ih kako lete iznad talasa i nestaju negde daleko prema gradu. Što sam podigao glavu? I kako je to izgovorio? Polete u vis iza oblaka. Reći ću slugama da pošalju stražu i oni će brzo biti ovde. Mogu bi da stavim crveno svetlo, da zamenimo malo, jer sad dolazi smrt i onda to bi trebalo da bude strašno, tako? Uno momento, signore. Ja pričam italijanski ili turski, šta sam ja? Italijan ili Turac? Crveno svetlo
Gde je dugme za svetlo? To. Da bude strašno, be. Čekaj, ovo crveno ili šta je? Na horizontu su se pojavljivali, bilo je tu i ogrlica ukrašenih dragim kamenjem, prstenja, narukvica i bisera. Bilo je tu i ogrlica ukrašenih dragim kamenjem, prstenja. Zmija munjevito ispruži telo. Sad ću da se umaskiram u šmrta. Sam dobar šmrt ovako. Ali imam jednu ideju. Sad će da vidiš. Sad ću opet da pročitam za svaki slučaj, a već se kuvam. Patim, malim. Družili smo se uz priču. Moram si skratim bradu malo.